Centralni informacioni sistem je za nas veoma važan. To je deo paketa reformi koje sprovodimo u poslednjih par godina zajedno sa Međunarodnim monetarnim fondom. Upravo taj sistem treba da nam omogući kontrolu zarada u javnom sektoru. Čuli ste verovatno i Fiskalni savet i Međunarodni monetarni fond i sve one koji pričaju da je to za nas veoma važno. Upravo ovaj sistem će nam omogućiti kontrolu nad zapošljavanjem, kontrolu nad isplatom zarada, kontrolu na visini zarada za preko pola miliona ljudi, 500.000 ljudi, svi oni koji su zaposleni u javnoj upravi, a ukupno ima 10.500 institucija koje će ovaj sistem da obuhvati. Dakle, radi se o ogromnom projektu, taj projekat će 3 godine naredne da se sprovodi i da radi, ali nakon toga građani Srbije će imati tačan podatak i o broju zaposlenih i o njihovim, i o visini njihovih primanja u celom javnom sektoru. Inače, ceo proces bio potpuno javan, potpuno transparentan, dakle, urađen po svim međunarodnim standardima. Imali smo 2 ponude, bolju ponudu smo izabrali. Na kraju krajeva, ti ljudi koji to rade će to svoje znanje isprovesti u ovaj sistem. U sklopu digitalizacije e-uprave, u sklopu toga što ćemo raditi i fiskalizaciju ove godine, uvođenje e-faktura, to je zakon koji ću braniti već u aprilu mesecu pred Skupštinom Srbije. To su reformski ciljevi koje moramo da sprovedemo, reformski ciljevi koje želimo da sprovedemo do kraja kako bi uveli potpuni red u naše javne financije, bar kada su isplata plata i zapošljavanje u javnom sektoru u pitanju.